Pozdrav svima, u ovom snimku pokazat ću vam kako da ubacite novac u igricu Far Cry 3. Znači kad smo ušli u igricu, otvorit ćemo CheatEngine 6.3. Kliknuti na kompjuter u gornjem levom uglu, zatim na ikonicu Far Cry 3, na Open. Zatim ćemo se vratiti u igru. Pošto na svom akontu nemamo novca, pokušat ćemo da pronađemo neki novac. Otvorit ćemo ovaj kovčeg. Dobili smo $30. Zatim ćemo ići u CheatEngine, ukucati broj 30, free scan, zatim ćemo se vratiti u igricu, pronaći još malo novca, još imamo $27, to je $57, vratit ćemo se u CheatEngine, umjesto 30 kucamo 57, next scan, dobit ćemo 5 adresa, znači tih 5 adresa ćemo obeležiti, zadržimo levi shift i na donju strelicu, znači na tastaturi idemo dole. Kad je svih 5 adresa, znači označeno plavom bojom, kliknut ćemo na crvenu strelicu. Zatim ćemo isto to uraditi sa donjih 5 adresa, znači kliknemo na prvu, zadržimo levi shift i na strelicu na tastaturi idemo na dole. Kad poplavi svih 5 adresa, kliknut ćemo Enter. Zatim ukucati broj novca koliko želimo. Zatim Enter. Vratit ćemo se u igricu i pogledati na svom akontu koliko imamo novca. Znači ubacili smo novac. Zatim ćemo zatvoriti CheatEngine. No save. I pogledati u igrici da nam je ostao novac koji smo ubacili. Zatim ćemo probati pronaći zbog zadatka ne možemo da se vratimo da bi potrošili nešto novca, ali siguran sam da to radi i da je to. Znači možete kupovati sve što poželite i neograničeno pomoću CheatEngine dodavati sebi novac na ovaj način. To bi bilo to, drugari, od mene za ovaj put. Pozdrav!